Od 67 godina života koliko sada ima, penzioner Živko Vukadinović iz Stare Pazove 42 je proveo za šivaćim mašinama. Desetak godina je bio vozač kamiona, a penzionerske dane od 2010. provodi prepravljajući i popravljajući jakne, pantalone, majice. Razgovarali smo u porodičnoj kući u Staroj Pazovi, ulici Ćirila i Metodija. Ja nisam što kaže ono išao u školu, ja sam od 6 do 6 radio i od 7 posle do 9 u školi. Koje to godine bilo? 63. 64. I gde ste učili zanat? Ovdje u Pazovi, kod oca, otac mi je bio krojač. Kod oca, pa sam nakon godin dana proveo u Subotiću u školi. Pa sam onda godin dana u Novom Sadu išao da se specijalizira za neke stvari. Za sakule, za to. I onda sam 72. treće godine, kad sam vidio da tu malo para ima, a imao sam dotle kategorije, mislim, imao sam C, ništa nisam imao veliko ja, i onda sam otišao vozač u centar Srem, pa sam bio malo u pošti, posao u centar Srem, od 75. do 98. I kako je to izgledalo učiti zanat kod svog oca, biti šegrt kod oca? Jako teško. Jako teško, jer ovi, na primjer, ja i vi smo tu zajedno. I dođe subota u 2 sata, vi se okrenete i odete. A ja ostanem. I sve što treba, ajde. Nema, hoćeš, nećeš, nije me, gde niko pitao, nije ni to pitao, taj drugi. Pavko Nikolić, on je isto radio, nije se pitalo, jel ti hoćeš, nego to imaš da uradiš, to je bilo tako kao Bogom napisano. I da li bi mogli danas da prihvatite da, na primjer, skrojite i sašijete odelo ili haljinu? Pa, znaš šta, kad sam bio mlad, onda sam šio, a sad samo krpi. Imam prsluk, menjam rajfersus, menjam, na jakni sam menjao rajfersus, treba ove isto da menjam ovdje rajfersus. One dve torbe sam krpio ispod jakni, ima više tu torbe, ženske torbe, menjao postavu unutra. Što god, ili pazi, ja toliko radim, ja kad sam bio dete još od 58. ja sam već peglo pantalone i radio. I ste Staropazovčanin? Pa nisam Pazovčanin, ali sam od 3 godine u Staroj Pazovi, tako da sam maltene kao Pazov, u Petrovčiću sam rođen. A u Pazovi, u Đure Domonji, pa u Janka Baka Đure Domonji, pa u Ćirilo i Metodije, tamo gdje je Boregđenica Biljana. To je moga oca kuća bila, pa sam došao ovdje 74. godine. Evo, u ovoj kući sam od 74. Iako penzioner, veoma je tražen zbog usluga koje pruža. Ja ne mogu nigdje da odem. Čim odem, nekom je to. Odem kod ovoga tu komšiji, sednem pola sata, već zvoni telefon, aj dođi, tražite bilo ko. Ili zato što, a ja sve prihvatim. Svašta. U stvari, ja da pomognem ljudima, da dobro, ja se ne plašim toga, ja znam to da uradim, znate. Ili ja sad neću da prihvatim da radim ove krznene bunde, zato što to treba ručno da se radi. Ne mogu, brate. I vid je oslabio i, znaš, ono, gotovo je to. A kožu još mogu da radim. Ovo obično, ove bunde, ženske bunde, neću. Neću ni od dela da šijem, a znam da šijem. Sebi sam šio, drugima sam šio. Kad sam išao u školu, nosio sam one plave bluze. Posle sam na hiljade bluze tako sašio. I šta kažete o današnjoj ponudi konfekcije u prodavnicama, kad je u pitanju kvalitet nekad i sad? Jako loše. Jako loše, ne konfekcije, nego uopšte tkanja. Ili ne zaboravite da mi nemamo u Srbiji nijednu pravu štofaru tkačnicu.
Mi smo imali Kula, Paraćin, Leskovac, Vučje, Grdelica. To su bile štofare koje su pravile baš štofove i to kvalitetno. Ja mislim da su to bili najkvalitetniji štofovi u Evropi. Oni engleski štofovi što su manioh, to je bilo polijester, 50% polijester, 50% vuna. To su najkvalitetniji štofovi. To je istregla te pantalone i dok traju pantalone, oni su istregla. A vuneni, oni engleski vuneni štofovi, kad je dva put operete, one se skupe. 5 cm na metar se kupi. Kako se danas snabdevate materijalom? Nikako ja ne... Kod mene, kad neko dođe, može samo da ode, da kupi refrešus i da donese, da uzda mene. Inače, ja neću da idem. Neću da idem. Treba mi tu neko konca, treba mi ovih mašinica. Evo isto. To su mašinice za ove jakne. Ali tu treba da odem u Pančevo. Za čega? Kad nemam ni... Ili ja zaradim, na primjer, jedan dan zaradim 1000 dinara. Posle 3 dana nemam ništa. Tako da to je onda... Treba ulagati u nešto što će se vratiti ko zna kad. Ne ulažem ni u šta. Ni u šta, ne ulažem, jedino konce te. To što imam konca, to kupim. Konac, traku, lepljivu, samolepljivu, bortnu, to kupim. Višegodišnje životno i profesionalno iskustvo Živku daje za pravo da nas posavjetuje kako da čuvamo i održavamo garderobu. Ne može jedna domaćica nije u stanju da ispeku sako. To je najbolje na hemijsko čišćenje, tamo su prese. Sad više nema pegla. Pegla je... To je, sad su pod presama, sve ide. Evo sad, danas sam gledao na televiziji, ova jedna kaže, ima dve žene, prave torbe neke i treba joj 20.000 evra za jednu mašinu koja radi torbe bez konca. Kako je to tehnologija? Ovaka jedna mašina, nova, faferica, košta 64.000 mara. Više nego 2 Mercedesa. Naš sagovornik danas je majstor Živko Vukadinović. Dugo godina vozač teških kamiona, danas penzioner i krojač. U ovde u vašoj radnji se, improvizovanoj radnji koja je u vašoj porodičnoj kući, nalazi se više mašina. Možemo li da čujemo... Četiri mašine, da. Možemo li da čujemo zašto se... Ovo radi cik-cak i steparica, štepa pravo. Ova mašina, to mi je otac kupio kad sam ja počeo da učim 63. godine zanat. 63. Ona i danas radi. Za koje namene koristite? Ona može da štepa i kožu, i cvilu, i šta hoćete. Ova je faferica, to sam ja kupio, i ovu sam ja kupio. I ova je endlarica, to je treba za... Endlanje onog okolo, znači onako da budu lepo. Ovo radi sa 2 igle, 4 konca, ovo je isto samo šteparica, ali ovo je brza za košulje i za tako to. Posla nema, besparica je, ima dužnika koji nikada neće platiti dug, kaže Živko. Njegove cene su simbolične, 200 dinara skraćivanje pantalona. 200 dinara menja rajfaršus, evo na ovaj protug, 300 dinara rajfaršus. Jer ne možeš ti da tražiš kad znaš sigurno da narod nema para. I uklapate se u te cene? Pa ne plaćam ni pekaru hleba. Koliko imam? 16.000 penzije i zaradim još 4-5.000 i to. U poslu je zajedno sa suprugom, a evo šta je doživeo 2000. godine. Mi smo šili 2000. godine, smo imali otvorenu krojačku radnju. Šili smo majice, dukserice i sve to.
dok gospodin Đinđić nije došao. Kad su došli demokrate, gospodin Đinđić, dođe tu čovjek tako, ja sedim i radim, dođe čovjek, sedne tu, dok još popi čašicu rakije, kaže, hoću. I ja mu naspem, on kaže meni, znaš ti ko sam ja? Ne znam. Kaže, ja sam savezni inspektor iz Beograda. Vi ste optuženi da vi ovdje imate halu i da imate tu stotine zaposlenih ljudi. Pa rekao, ja bi voleo da im. Pa kaže, šta to radite? Pa rekao, radim majice. Pa zašto? Kaže, brodovi u Beogradsku luku donose svaki dan na hiljade tona majica. Jel Kinezi to ne prodavali? Dve za 100 dinara. A mene je jedna koštala 80. I onda to je posle tih godin dana i onda smo zatvorili. Jer usledila kazna posle inspektora? Ne. Nije. Nije. Pa nema to. Šta ima? Radnja je bila prijavljena. A ja nemam, imam ovde baštu. Pozadi, nemam nigde ništa. Zemlje nemam. Nisam nikad imao. Nisam, ne znam da kopam. Nikad nisam kopao. Od mali nogu sedim za mašinom i tako. Da se malo vratimo na one savete, rekli ste da sako domaćica ne može da ispegla. Ne može. Imali možda neki savet koji vi možete kao dugogodišnji krojač da date našim gledaocima i slušaocima, a da oni od toga imaju koristi? Možda kad je u pitanju kožna garderoba ili nešto drugo? Pa kožna jakne je jedino da ode da kupe laneno ulje, izuzu penzlu četku i da je kao da je ofarbaju. Jel ona onda menja boju. Menja i boju, menja sve. Ja sad vidim gde je. E, vidiš kako je ono ovdje ovako oštećena. E, vidiš ovako. Polijemo je. E, vidiš sad. Vidiš kako je to sad. Odmah drugačije. I laneno ulje može da se koristi bez obzira na boju kože. Da. Samo ima one prirodne kože koje dolaze iz Amerike, one neće da prihvate. To nije koža. I da li je potrebno posle nanošenja ulja sušenje ili neki drugi ne. Tretman? Pa ne, evo, prsti nisu masne. A sad sam... Prsti nisu masne. Dobro, ja četkicom ovom pendlom. Tam je... Ali evo vidiš, odmah dručija je, dručija sigurno, ako imaš kući, evo vidi ovo, evo ovdje na primjer, oštećeno, uzet će se odmah vidjeti. I ako bi neko donao jaknu i zamolio vas da vi to učinite, koliko bi ga koštalo? Ne mogu, zato što nemam lanenog ulja. E, ima da se kupi, ima da se kupi ovim farvarama. To nije to, ali ovi slikari, oni koriste laneno ulje za platno. I to ulje može da se koriste za omazan. Živko reče da se ne snabdeva kod Kineza i u radnjama polovne garderobe. Ne, nikad. Odem tamo kupim one male baterije, jedino. Ništa ga kupim kod Kineza. Kod Kineza i ovim polovnim prodavnicama. Mada znam da pola opštine kupuje u polovnim prodavnicama. Kod ovih second hand, kako se to? Second hand. Da oni kupuju sigurno. Znam, jer to tamo u onoj kući, ja sam tamo živeo, u Regenica Bidana, znate sigurno. Jer tu sam ja živeo 16 godina. Da li biste možda mladim ljudima koji su na početku radnog ili životnog veka preporučili da se bave krojačkim poslom? Da, ali moraju da imaju
ovaj, znate šta je ovo? To je naprstak. To se staje ovako. Bez toga ne možeš da budeš krojač. A ovi u ovim školama ovde uče bez naprstka da rade. Naprstak štiti prst, je li tako? Pa on radi, ja mogu kroz ovu kožu da probodem iglu. Ne štiti on prst. On je... Povećava pritisak na iglu. Neophodan. Kao što je mehaničaru ključ, tako je krojačima neophodan naprstak. Kod mene su dolazili ovi dečaci što idu ovde u školu, mog sina su oni drugari, pa da im pomognem za diplomski da crtamo, ne znam, pantalone, šorceve i to. Ja mu kažem, reku, ajde ušivaj dok meta. On uzeo iglu, čekaj bre, gde ti naprsta? Kaže, šta je to? A vi ste to naučili kod vašeg oca? Pa nema to, to je... Kad dođeš da učiš zanat, to se prvo staviti na prst. Ja sam išao u armiju 2 godine. Sam služio 68. 69. Ja nisam išao bez njega. Nosili ste i naprstak u vas? Naprstak i u brijaćem priboru. I trebao vam je tamo? Ma nema, on treba... Treba svaki put. Treba svaki put. Ste bili krojači u vojsci? Da. Da se malo našalim, onda ste krojili kape i oficirima? Ne kape. Ja sam bio u Ohridu. Tamo je bilo ovaj, od ruskih bluza. Pravili smo bluze za jugoslovensku vojsku. Ruske bluze imaju one male kragne, ruske kragne, pa smo onda to parali i pravili ovaj kragne za jugoslovensku vojsku. To sam jako puno radio. Jeste imali možda molbi od tih mladih ljudi da na neki način uče kod vas zanat, da budu šegrti, da možda sad ako bi neko došao, jel bi mu izašli u susret? Pa nema, nema, niti imam posla, niti imam ja posla za to, a i neće niko. Jeste vi svesni da za ovim uslugama koje vi vršite, da postoji velika potreba među građanima, ali da malo ljudi zna za vas? Pa znaju. Znaju ljudi, ali znam. Ja kad umrem, takvih nema. Ja znam u Staroj Pazovi, ja i još jedan. Demeter Andrija u Šafarikovoj ulici, a radili su zajedno 2 godine kod mog oca. On je Slavonac, on je iz Osijeka. I on zna, ja znam da on zna da napravi odelo. Znam ja da napravim odelo. Inače, niko više u Staroj Pazovi ne zna da napravi odelo. Napravi prsluk, sako, pantalone. Jer, pazite, to je stvarna umetnost. Treba crtanje. Treba da bude skrojeno po figuri čoveka. Pa da, računanje. Međutim, ova savremena industrializacija je, ja bih rekao, zbrisala takav način krojenja i šivanja. Pa dobro, i to i sad i mi koristimo te koje kakve burde. Izvaziš šablon i onda ga prepraviš. To mi je lakše nego da crtam. Da uzmeš sada materijal pa da crtam. Kao što sam nekad crtao. Lakše je sada s ovim burdama. Jel uzmeš burdu, dok ja nju prepravim gde šta treba, kako. Snimajući emisiju, ispričao je nekoliko viceva, o sadržaju nećemo danas. Svaki zanat, pa i krojački, ima svoje alate bez kojih se ne može. Pored naprstka, Živko nas je upoznao sa još nekim. Ovo je frim. To je za bušenje tekstila. Ali s ovim kad se probuši tekstil, on se neće dalje kidati. Specijalan alat. Da. To su frim, naprstak, to su tako... Ima li još nešto u toj vašoj čarobnoj fioci što se koristi u vašem... Tu ima svega i sva što ja vidite. Svega tu ima. Papučica,
ova plastična papučica, ona koristi se za kožu. Onda imam polu papučicu. Ovu polu papučicu s njom ušivam rajfešuce. Menjam ja to, radi se, kad te radi. To su moji nožići za paraj. A ovo je moj lenjer. To je najprecizniji lenjer, to sam ga dobio iz Belgije od mere Dijamante. Piše Dijamante. Od jednog mog drugara i prijatelja. Najprecizniji, kaže, od svih baltaren. A kako održavate mašine? Svaka mašina mora se održava, da se popravlja. Pa, znate šta, pošto ja sam dugo, preko 60 godina, već mnogo što šta znam sam da odradim, a odem kod ovoga u Novu Pazovu Zorana Petkovića, pa mi on onda, kad sam slomio na ovoj grajfer, puku jednostavno, puku, ne znam zašto. Onda se odnu mašinu kod njega i on mi za mene za 10 evra taj grajfer, a ovu mašinu nije htjela, meni treba deo za nju. Taj deo u Nemačkoj košta 200 evra. A ja sad kad bi ovu mašinu prodao i motor ima i sve, dobio bi 150 evra. Ali nema koga da ode u Nemačku. Ja sam sad bila jedna žena u Berlinu. Ja kažem, ženo, nemoj da ideš u fabriku. Idi u servis Singer mašina. Njoj je fabrika pored kuće, kaže, meni je fabrika pored kuću radit će. Kad je ono tišao tamo, a ne, kaže, to se... Kad su oni vidjeli kakvi su to delovi, ma ne, kaže, to se ne radi. Onda govaj tu preko puta komšija, daj komšo, ja ću sebi to naručiti preko interneta. Koja godina ova mašina proizvedena? Molim se. Pa ja za njom radim 60 godina. 61 godinu, dve, ja za njom radim. Starija od jednog veka. Pa sigurno, ja sam siguran da je starija od mene. I jedna i druga. I onda, ali ne znam, morat ću naći nekoga. Ima jedan iz Vojke, dolazi on tu kod mene iz Beča. I morat ću da ga zamolim da mi donese. To nije veliko. Nije to veliko nešto. Ali, bez ga kad treba, evi, to je to. Nema tako... Možda će neko od naših gledalaca, slušalaca, kad čuje da vam to treba, možda će se javiti, pa... Nema. Ako možda ima taj deo. Ja sam dao jednom Željku, on je ono 91. druge godine, kad su bili, oni došli sa Krajišnik. Ja mu kažem, Željko, u servisu, u Frankfurt ide, ima sigurno. I on meni javlja, kaže, žile, kupio sam dobro. Kad on došao, rekao, koliko hoćete? Ma ne gošte ništa. Kako ne gošte ništa, bol te? Kad ja uzem, rekao, ja Željko. Kaže, šta je? Rekao, to nije to. Kako nije? Isto kao ono što si mi ti dao. Liči. Ali tu je 2 milimetra u pitanju. To je precizna mehanika. Dovoljno da ne odgovara. Dovoljno da ne odgovara. Je li ova fotografija, odnosno ovaj slika iz novina, znači da ste zvezdaš? Da. Dugo godina? Da. Vatreni? Vatreni. I dan danas? I dan danas. Pratite fudbal? Prati i sinoć sam gledao. I šta mislite o dešavanjima u Crvenoj zvezdi? Pa ne znam, nisam, mislim, znam da tamo se svađaju ovdje. Ja sam bio u ono vreme kad je igrao Džajić, Pižon, Dule, Savić, bio sam na Maksimiru, bio sam na Kantridi, na Poljudu, u Podgorici, u Skoplju. Nije bilo daleko otići na utakmicu? Nije. Mi smo išli u Budimpeštu, ono, u Ipeš dođa, Crvena zvezda. Ja i brat i taj Slavko. Sedimo i radimo i kažemo, jel idemo u Budimpeštu? Aj.
u auto, šta do Budimpešte za dva. Nije trebala viza? Nije, sam pasaš. I odemo i pobedimo i tako to je bilo. Išao sam, sad nisam, od 80-ti ne znam koje godine nisam bio. A kažete mi, ova autokarta koju imate pred vas, ona isto pomaže u krojačkom poslu? Ne. Ili informativno tu? Ne, karta je meni u glavi. Kao vozač poznajete dobro? Kao vozač od Subotice do Trsta. Od Temišvare do Ohrida. Do Podgorice, do Mostara. Celja, do Brna. Ako mogu da vas pitam, da li je tačno uverenje koje vlada među onima koji nisu vozači, da su vozači slabog srca kad su u pitanju zgodne autostoperke? Sve u svoje vreme. Sad može biti kako hoće. Jesu bile opasne tada u stoperke? To bile su lepe, brate, mili, kao i sada. Bile su lepe. Nema šta. Ja sam poznavao od Jesenica do Beograda, u svakom restoranu sam bio. A u Staroj Pazovi nikad ni u jednom nisam bio. A ovam od Beograda do Skoplja, u svakoj. U Predejane, u Vranju, u Leskovcu, Dubočica, u Leskovcu. To je bio najsavremeniji kafić u to vreme. Kao sad što su kafići, to je bila Dubočica u Leskovcu. Svratimo tamo na doručak. Krenem odavde u 3 i ja sam već u 6 u Leskovcu. Po onom putu. Moglo da se živi, da se zaradi? Moglo je. Ali nije, nisam pitao koliko će raditi. Ja sam išao, radio se u centru Sremu, kaže treba da se ide u Liboje kod Celja. To mislim sad, to je bilo 90. 89. 90. Jel'ko idem ja? Ja sam otišao u 10 sati tamo. Krenuo sam odavde u 10, tamo sam već bio u pola 5. Ja sam sparkirao se ispred one te firme i čekam. Vidim, zaspo sam ja bio malo, 6 sati, nigde nigde. Ja ustanem i odem kod portira i pitam, kad vi počete raditi? Pa kaže, radim od 6 sati. Dobro. Kaže, šta tebi treba, majstere? Pa rekao, treba mi da tovarim ovde kod vas. Pa kaže, stanite ovde na ramu. I ostane na rampu, rampa se otvara. U 15 do 7 meni se natovarili kamiončinu. I ja krenem kući. I dođem kući, bilo je 4-5 popovodne, odmarao sam usput malo. I ujutro 5 odem na posao. A mnogo puta sam išao Stara Pazova Trsti nazad bez posao. On i njegova supruga danas rade na 4 mašine, a pokazao nam je šta može endlarica. Ovo je mašina s kojom tepam kožu. Evo vidiš. To je brzo, može i ono da štepa isto debelo, nije to. Nije to ovoj... E, nema konta. Dole nema konta. Ima, otkinula je. Treba i to znati, treba promeniti, znati promeniti konac. Dođe ovaj kod mene čovjek, kaže, kako ti to uvlačeš u mačinu? Pa lepo. Pa kaže, nisi gledao sigurno. Pa i nisam, a uvuče u imu. Ne, vidiš. A ova, ona radi... Sa, dobro, ovo je crveni konac, ne već.
ona ima nož. Ona ima i nož, odmah odseče ga, lepo, ravno, i obradi. Ede, ovo je lepljiva traka. Lepljiva traka kad radimo pantalone, suknje, kad skraćivamo. Vidite to. I sad zalepimo peglom i zalepimo i ona drži. Neće da se, kad se, ako se iskuvavaju, neće da se odlepi. Mnogo tajni ima taj vaš krojački zanat? Pa, na primjer, ja vidim, to su seckalice. Ja to sam video sad od 2000 i ne znam neke. To nije bilo ranije. A imam 7 makaza. 7 makaza. Evo vidite, ove makaze, one su, pa ja ne znam, ja mislim da su one od tamo iz 50. godina. Su oštre? Da. Eko. Čekaj, Mirko Libek, vero ste čuli za njega, on je bio oštrač. Ja kupim makaze i on kaže, uzmi makaze, a on kaže, ovo ne valjaju. Kako ne valjaju, bre, nisi ni uzeo u ruku, sad kažeš ne valjaju. Kaže, ne valjaju. I ja ga jedan uhvatio i rekao, ne sam matare. Da mi kažeš kako da kupim dobre makaze. On se počeo smijati. Kaže, uzmeš i ovako i ukrstiš. Ovako. I povučeš. One moraju da klize jedno preko drugi. Ako je jedno tvrđe, drugo mekše, one su u seku. Ispričao je interesantnu storiju o reklamacijama. Ja se ne sjećam da je neko da se ima reklamacije. Znate kako reklamacije imam? Kad dođe žena, ženske osobe, pa ne znaju šta hoće. Ne znaju šta hoće. Ženo, reci mi prvo u toj tvojoj glavi šta hoćeš. Hoće pantalone da nosi na patike i na štikle od 15 cm. Pa ne može. Jer na štikle od 15 cm pantalone su toliko duže nego je na patika. Živkova penzionerska krojačka radnja puna je priča. Jedna je o profesorici sa dugačkim nogama. Kupila je da šijem pantalone. Ona je visoka, dugačke noge ima i kupila 105 cm. Už ti normalna žena. Tebi treba 120. A nisi kadar. Onda si kadar da mi sažeš. Kako neće. Što da se zezam ja sa njenim pantalonom? I ona ode oko jednog dede u Vojku, čeka brace Zekovića i on joj saži. Ovako, dužine, pozadnje nastaje na pola dupeta. On je sašio. E, vidi da mi saši, pa vi kako na čega ličiš? Na čega ličiš? Da sto ljudi, sto čudi. I onda kad ima osobito s kožom i s ovim skajem, dođe, imam od kože jaknu, samo treba da se zamene kragna. Ja odmah znam da nije s koža. Jer koža, ona neće da se lista. Prava koža. A skaj, on se lista. Možda se onako tanak listić ocepi. Ja kad to kažem, pa to nije koža. Žena kaže, štrk. Čekaj bre, žena, pa ne mogu ja sad kažem da je to koža, kad to nije koža. Ti ćeš otići kod nekog drugog, on će ti reći, on nije koža. Ti ćeš onda reći, pa onaj tamo nije znao. Dotakli smo se i fudbala. Živku, vatrenom zvezdašu, nekada mu nije bilo daleko na utakmicu na Maksimir u Split pa i u Budimpeštu, a u ljubavi prema Marakani svedoči i poster. Reč po reč, priča po priča, stigli smo do kraja. Evo, dragi gledalci, poštovani slušalci, majstor Živko je uzeo makaza i na neki način najavio kraj našeg razgovora, jer ovako se nekad sekla filmska i televizijska traka, a na taj način ćemo i mi polako da završimo našu priču.
Vama najlepša hvala, želim vam dobro zdravlje, da još dugo radite i pomažete ljudima, ja bih rekao, za izuzetno male pare koliko vi naplaćate vaše usluge. Pa ne, nisam. Ne znam. Zato što i tako bedno živim. Hvala vam još jednom. Hvala vam.